Jedan čas bez nastave kao upozorenje Ministarstvu prosvete i vladi da više ne žele da čekaju. Naši zahtevi su isti oni zahtevi koje smo imali tokom petomesečnog štrajka. Od ta tri zahteva koja smo mi tada ispostavili, ja ću podsjetiti, to je vraćanje 10% plate, drugi platni razredi i ispunjen je samo treći. Ne bih mogla reći samo, ali jedan od ta tri zahteva je ispunjen, a to je donošenje posebnog kolektivnog ugovora. Prosvetari ponavljaju da je u poslednjim zakonskim odredbama naneta ogromna šteta nastavnicima i profesorima. Nezadovoljni su i zakonom o platama u javnom sektoru, jer kažu, ni one donosi poboljšanje njihovog statusa. Mi ne tražimo ništa, nego tražimo samo da se sprovede sporazum. Iz tih razloga smo pokrenuli i pregovaranje pred Agencijom za mirno rešavanje sporova, radnih sporova, i agencija, odnosno Ministarstvo prosvete, prihvatilo još samo da vidimo da li će i vlada, jer vinovnici, uslovno rečeno, ne mogu biti, ne može samo Ministarstvo prosvete, mora biti i financija, možda i lokalne uprave. Mi smo sada u jednoj situaciji pomalo čudnoj, a to je da smo se na kraju štrajka za nešto izborili, da je to vlada potpisala, da se sada to ne primenjuje i da bi sada trebalo, po svoj logici stvari, ponovo pozvati članstvo prosvetne radnike da štrajkuju zbog iste stvari koju su već ostvarili tokom prošle školske godine. Razgovor sa premijerom iskoristit će, kažu, i da ga podsete na opredeljenje vlade da je obrazovanje jedan od najvažnijih zadataka koje je vlada sama postavila. Resorni ministar Srđan Verbić priznao je da svi uslovi sindikata nisu ispunjeni i da će pregovori biti nastavljeni. On navodi da se sa sindikatima razgovara gotovo svake nedelje i da se zajednički radi na primjeni posebnog kolektivnog ugovora. Mogu li se približiti stavovi ministarstva i sindikata, možda ćemo znati već sutra. Za Vesti televizije B92, Žana Bulajić.